Poštovani gledalci, broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485. Malo čas smo gospodin Velimir Ilić i ja govorili o mladim ljudima koji nemaju problem da iznesu svoj stav i koji možda svojim zalaganjem mogu da promene nešto u ovoj državi. Takav je upravo moj naredni gost, poznat po tome da uvek vrlo jasno i glasno iznosi svoj stav, advokat Ivan Simić danas sa mnom. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala vam na ovako lepoj najavi. Kako ste, gospodine Simiću? Bogu hvala, dobro. Kako ste vi? Hvala vam na pitanju, također dobro. Evo, na samom početku našeg razgovora, ja vas nekako uvek pitam ima li posla, pa hajde neka to bude i prvo pitanje sada. Pa ja mislim da posla uvek ima za ljude koji hoće da rade. Znači, posla uvek ima za ljude koji žele da ulože nekakav trud, nekakav napor, sebi će posao uvek da stvore. Sve ukoliko taj posao i nije negde u direktnoj vezi sa nekom njihovom i strukom i na kraju krajeva i sa njihovim obrazovanjem, ali posao sebi uvek možete da nađete ukoliko želite da radite. Stari Jevreji su govorili da nekada je bolje i raditi besplatno, bez novca, nego sedeti kući i čekati da se nešto desi. Jer ukoliko radite besplatno, oko vas se nešto dešava, stičete neka iskustva, stičete neka znanja, na kraju krajeva upoznajete i neke ljude i stvarate sebi neke šanse da možete da promenite svoje okolnosti. Tako da posla uvek ima za one koji žele da ustanu na vreme i da legnu na vreme. Da, ja sam vas najavila kao jednog mladog uspešnog čoveka koji zaista nema problem da javno iznese svoj stav, svidelo se to nekom ili ne. Koliko je danas u Srbiji teško ili lako biti malo drugačiji od drugih? Da li ste nekada možda snosili neke odgovornosti za ono što ste izjavljivali, obzirom na to da zaista ste vrlo oštro kritikovali neka dešavanja u društvu? Pa da vam kažem, danas je vreme u kome nije baš poželjno talasati, pod znacima navoda. Talasati, odnosno govoriti stvari koje ne predstavljaju neku vrstu, da kažem, podobnog, odnosno uobičajenog načina izjašnjavanja, odnosno načina sagledavanja stvari. Ovo se ne odnosi samo na neku dnevno političku situaciju, već govorim na sve ukupne društvene okolnosti. Vi imate teme koje su potpune tabu teme. I ukoliko ste na bilo kako opozitno, odnosno ukoliko ste oponent nekih nametnutih društvenih tema i nametnutnih na način kako onima koji nameću te teme to odgovara, odnosno ukoliko se protivite efektu koji oni žele da postignu tim nametnutim temama, apsolutno ste na neki način vi i nepoželjni. I kao sagovornik i kao neko ko se javlja u društvenom životu. Ja prosto se nisam upuštao nikada u neke dnevno političke i personalne, da kažem, nekakva previranja, jer prosto mislim da nisam pozvan da to radim. Niti sam član neke političke partije, niti sam svrstan. Imam svoje stavove, naravno, koji se odnose na nekakva društvena dešavanja. Prosto imam stavove kao društveno odgovoran pojedinac, ali se nisam svrstavao u takve vrste rasprava, ali sam se i tekako upuštao u, da kažem, rasprave oko pojedinih, ja ću ih nazvati anomalija, jer sam se tako o njima izjašnjavao, a neki će ih nazvati kao nekakve najveće tekovine, odnosno kao najveća postignuća našeg savremenog društva. Na šta tačno mislite? Pa konkretno govorim i u odnosu na nekakva dešavanja koja su se dešavala u odnosu na samu moju struku, na zakone i propise, pa nakon toga i na neke neželjene posledice koje smo imali i koje se mogu dovesti u direktnu vezu i sa tim zakonima i propisima. Pa na kraju krajeva vrlo često sam isticao da postoji medijska histerija u pogledu nekih stvari i da ta medijska histerija apsolutno ne odgovara stanju stvari u samoj struci. Odnosno da ta medijska histerija ponekada prevazilazi, da kažem, opšte aksiome, odnosno opšte postulate, temelje same struke i nauke. Ja ću uvek istupati sa tog stanovišta, ali smatram da tradicionalno uporište u svakoj struci mora da bude osnov i aksiom za svaki dalji razvoj. Pa znate da sam vrlo često kritikovao i zakon o bezbednosti i saobraćaja, kritikovao sam pojedince koji kao advokati i veštaci nama podižu svest o bezbednosti i saobraćaja na drumu, a niko ne zna da oni vrlo aktivno učestvuju u sudskim postupcima i to na strani odbrane. Pa čekajte, je li to anomalija ili nije anomalija? Jeste li vi veštaci i stručni savjetnici, pošto vam sada i procesni zakoni dozvoljavaju da budete stručni savjetnici i na strani odbrane
odbrani na strani tužilaštva i ujedno sarađujete, da kažem, i sa advokatima, pa ste onda vi kao jedna skupina šta? Grupa koja učestvuje u pravosuđu i ima svoje određene interese na strani svojih klijenata, a istovremeno podižete svest o bezbednosti saobraćaja na putu. Je li to anomalija? Jeste. Znaju li to ljudi uopšte koji ih uključuju? Pitanje je kako se oni uključuju u nekakve radne grupe, kako oni uopšte dolaze u poziciju da nam podižu svest. Nazovi podižu svest. Pa time na neki način derogiraju opšte aksiome pravne struke i nauke, pojednostavljujući, odnosno negde na kraju krajeva i ponižavajući vrednosti struke i nauke, ubeđujući sve nas da su pojedina rešenja u skladu sa Ustavom, kao da oni unapred znaju odluku Ustavnog suda, kao da oni sede u sastavu proširenom Ustavnog suda i oni su apsolutno sigurni da svako rešenje koje su oni predložili neće biti predmet ocene ili na kraju krajeva, ukoliko bude predmet ocene, odluka Ustavnog suda će biti u skladu sa nekim njihovim očekivanjima, odnosno u skladu sa njihovim predloženim zakonskim rešenjima. To su te anomalije. Dao sam vam jedan primjer. Jasno, ali ima li ko danas da ukaže na takve probleme koji se dešavaju? Pa da vam kažem, svako ko je društveno osvešćen, koji je na kraju krajeva i nacionalno osvešćen, koji je i strukovno osvešćen, koji na kraju krajeva drži do neke svoje struke. Pazite, biti advokat ne znači samo juriti za zaradom. To je moj kolega Ćetković ovde pre neki dan jako lepo rekao, zaslepljeni svojom željom da steknemo određene materijalne nadoknade. Neko zaslepljen, a neko, da kažem, i primoran. Govorili smo više puta ovde da sami advokati prosto i dele sudbinu ovog naroda i ne mogu da nekada i kraj sa krajem, da kažem, premoste od početka do kraja meseca. Ali biti advokat ne znači samo, da kažem, zastupati svoje klijente i za to sticati, da kažem, određenu materijalnu nadoknadu. Prosto, advokat kao advokat zato jeste Ustav. Advokatura jeste Ustav i ono za što se mi sada zalažemo jeste što je naš prioritet na svim prioritetima. Nažalost, mislim da smo izdani od jednog i od drugog rukovodstva, o tome ću kasnije govoriti, da postoji upravo dogovor oba nazovi rukovodstva, pošto jedno rukovodstvo jeste legalno i legitimno, ali prosto nije realizovalo u punom kapacitetu svoj mandat zato što nije ni želelo da ga realizuje, već je, da kažem, tu neku svoju podršku koju je dobilo upotrebilo da za sticanje svoje startne pozicije u nekom političkom životu. I advokatura je to prepoznala i ti ljudi apsolutno više ne uživaju nikakvu podršku u okviru same advokatske struke. To također treba da znaju njihove stranačke kolege. Ja sam to i ukazao, da kažem, jednom vašem gostu, kada smo se sreli ovde u privatnom razgovoru, u međuprostoru, da ne treba da bude uveren i da sa rezervom uzme, da kažem, podršku, odnosno ne podršku, nego samo ugled jednog kolege koji se zove, on jeste legalno i legitimno izabran, međutim, on je najveće razočarenje advokatske i beogradske javnosti, tako da treba da sa rezervom uzme tu činjenicu o njegovom navodnom ugledu u samoj beogradskoj advokaturi. S druge strane, imamo samozvane predstavnike koji su prigrabili za sebe, da kažem, te prerogative predstavnika beogradske advokature. Između njih postoji jasan dogovor. Oni su se podelili, kažu, mi ćemo da kažem da koketiramo sa opozicijom, mi ćemo da kažem da koketiramo sa izvršnom vlasti, davat ćemo iluziju da smo lojalni, jer ta lojalnost nikada ne može biti iskrena, jer oni su bili, da kažem, lojalni i prethodnoj vlasti i saučestvovali u toj čuvenoj reformi pravosuđa 2011. godine i njihova nazovi lojalnost nikako ne može biti iskrena. Postavlja se pitanje samo kada će oni, da kažem, na mig svojih mentora, oba ta takozvana rukovodstva, predstavnici naše profesije, imaju isti centar moći koji rukovode njihovim aktivnostima, to su nevladine organizacije. I ja sam o tome govorio i svaki dan sam i ja i moje kolege, odnosno smo kao profesija, kao advokatska javnost, uvereni da je to tako. Jer prosto sve što se dešava ide u cilju da se advokatura pasivizira, da se ne suprotstavlja rešenjima, idejama koje nevladine organizacije same po sebi nameću. Svedoci smo ponovo situacije da, ne svedoci, nego prosto je vidljivo da te nevladine organizacije ne mogu više da realizuju svoj uticaj. Prosto novac koji su godinama uzimali, oni za taj novac nisu opravdali svoje očekivanje prema svojim mentorima i njihov društveni uticaj u društvu je
Minimalan. Znatno pa. Da, zbog toga što im niko ne veruje, zato što ni oni sami ne veruju u svoje ideje. I zato vraćam se na početak ovog našeg uvodnog razgovora i izlaganja, a to je da morate da verujete u svoje ideje, da morate da verujete, da imate veru u ono što zastupate i šta govorite. Ako toga nema, vi ne možete promeniti ništa niti postići bilo kakav rezultat. Možda može nešto kratkoročno, kao što su eto neki ljudi poverovali u je li tako? Jest, jest, apsolutno. Ali ako nemate ideju i veru u ono što zastupate, šta vi onda radite? Vi onda zastupate nečije tuđe interese. Morate imati veru, znači da ono što vi zastupate kao svoj stav, bilo da se radi o strukovnom stavu, bilo da se radi o društvenom stavu, taj stav mora da bude izraz nekih vaših ličnih uverenja, profesionalnih, duhovnih, na kraju krajeva i ličnih. Prodaju li danas neki advokati veru za večeru? Pa ja ne želim da verujem da je tako. Ne mogu da kažem da mogu da garantujem i da isključim da ima raznoraznih stvari, ali kažem kao kolega ne želim da verujem da je tako. Imamo neko na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje. Poštovanje i vama. Ko je sa nama? Luka Radović, imenom i prezimenom, ne volim da se krijem. Dobro, poštovanje, Luka. Pa imao bi pitanje za advokata. Izvolite. Da li bi mogli da mi objasnite kako kupoprodajni ugovori overeni u opštinskom sudu 55. 59. godine nisu važeći za Republički geodetski zavod? Dobro. Hvala što ste se javili. Mislim, na ovo pitanje ja ne mogu da dam odgovor. Mislim da Republički geodetski zavod u svom obrazloženju treba da da obrazloženje zbog čega neki akt, neki formalni akt prihvata ili ne prihvata. Eto, to prosto ovako paušalno nije ni zgodno, nije ni poželjno davati bilo kakve... Da, kakve komentare. Uz svo poštovanje prema našem gledalcu. Da, gospodin Simić, ja moram da vas pitam, pomenuli ste gospodina Ćetkovića koji je nedavno bio u ovoj emisiji i on je komentarisao dešavanja u Hagu, pa je stavio određene primedbe na tim odbrane generala Ratka Mladića. Kako je vaš stav po tom pitanju? Pa, pazite, ja nisam baš stekao utisak da je on stavio primedbe na tim odbrane Ratka Mladića. Mislim da je on nije stavio primedbe, nego dao neko svoje opažanje u odnosu na postupanje advokature, u odnosu na sam rad Haškog tribunala. Ne bih se složio da je on stavio bilo kakve primedbe na tim odbrane Ratka Mladića, ali mislim da sve kolege koje rade u timu odbrane Ratka Mladića pre svega imaju izuzetan motiv, jer braniti generala Mladića, vi praktično sebe ulazite, da kažem, u jednu vrstu istorije. Jer mi možemo da oponiramo, odnosno možemo da raspravljamo o svemu i svačemu, ali ne možemo dve stvari koje se tiču samog generala Mladića su nesporne. A to je da nije bio srebroljubiv, da nije bio korumpiran, da nije prodavao veru za večeru, da je bio vojnik od glave do pete i da se držao svoje vojničke zakletve. I to su stvari koje niko ne može da mu ospori. I u skladu sa tim i mislim da i ova kazna jeste usmerena da ima, da kažem, ima svoje višeslojne poruke. I ona jeste i poruka našem narodu da bez obzira što se neko držao svoje zakletve vojničke i branio svoj narod i radio ono što mu, da kažem, pravila njegove vojničke struke nalažu. Poruka jeste kazna koju je dobio. Znači, nemojte se mnogo uzdati u patriotizam, nemojte se mnogo uzdati u veru u svoju državu i u svoje društvo. Pitanje je momenta i dana kada ćete biti izdani. Šta to znači za ubuduće? Pa to jeste poruka za ubuduće. To jeste poruka svakom pojedincu da će svako ubuduće ko bude bio u prilici da donese neku, da kažem, životnu odluku koja ima, da kažem, takve društvene posledice, morat će i tekako da se preispita kakvu odluku će doneti. Da li će doneti odluku koja je u skladu sa njegovim moralnim načelima, u skladu sa njegovim uverenjima, u skladu sa njegovom profesionalnom zakletvom, ili će razmišljati o tome da li takva odluka može da ima posledice u odnosu na nekakve više sile. I ovo jeste, da kažem, sve ovo što nam se dešava, jeste, ja verujem, i da kažem, jedna posljednja etapa
tih projekata koji se dešavaju u našem društvu, koji se odnose na uvijanje našeg sistema vrednosti. Jer ponovit ću još jednom. Mi možemo da se sporimo oko različitih istorijskih ličnosti, ne znam, 90-ih godina. Da li je predsjednik Milošević radio sve kako treba ili nije. Svakako nije zaslužio da bude onako izručen Hagu. Jer država koja to uradi, šta može da očekuje dobro? Ali opet ostavljam pitanje da li je on radio sve kako treba ili nije radio sve kako treba. Ostavit ćemo ipak i nekoj istoriji i nekom sudu vremena da da svoju posljednju reč o tome. Ali što se tiče samog generala Mladića, to je čovjek koji je bio vojnik, koji je svo vreme rata u Bosni proveo na ratištu, u svoju vojsku, u svoj narod. Čovjek koji je, da kažem, na kraju krajeva i po nekim saznanjima koje ja imam, imao isti aršini prema, da kažem, svom tadašnjem momku od svoje pokojne ćerke, koga nije želeo da poštedi, odnosno stavio ga je u prve borbene redove. Prema njemu je imao isti odnos kao i prema svim drugim vojnicima i kažu da je to jedan i od razloga zbog koga je njegova pokojna ćerka nastradala, jer je njen tadašnji, da kažem, momak poginuo u borbenim dejstvima. Što opet govori, da kažem, o nekakvim i moralnim i ličnim načelima pojedinih ličnosti, a u te ličnosti svrstavamo i generala Mladića. Vratit ću se na vaše pitanje koje se odnosi na držanje advokature u odnosu na rad samog Haškog tribunala. Haški tribunal je počeo da funkcioniše, da kažem, u svom nekom punom kapacitetu negde krajem 90-ih godina, kada je naše društvo već postalo podosta podeljeno. Znači, tada je već, da kažem, u našem društvu su tada već te takozvane nevladine organizacije i razni strani uticaji počeli da kažem, negde demonstriraju svoj uticaj. I nije nemoguće da je tada i advokatura, da kažem, podlegla tim uticajima, što svesno, što nesvesno, uključila se u rad tog Haškog tribunala. Naravno, znači, obaveza svakog advokata jeste da pruži adekvatnu odbranu svakom svom ranjeniku, a takođe, to jeste jedan profesionalni izazov bio za svakog kolegu koji je tada, da kažem, obavljao svoju advokatsku delatnost. Da li je advokatura mogla da deluje i da dejstvuje, što se kaže, malo uniformnije i da negde se odredi prema radu tog Haškog tribunala? Da, apsolutno je mogla i trebalo. Možda je mogla. Međutim, moramo biti svjesni činjenice tada da smo tada bili, počeli da postajemo podeljeno društvo. Počeli smo da postajemo podeljeno... To nas je koštalo. Jeste. Počeli smo da postajemo podeljeno društvo. Da kažem, ono što jeste najveća pošast našeg društva jeste ta podeljenost. Ja sam sve uvereniji, prateći, da kažem, i čitajući neke dokumente koji su sada dostupni i neke hronike, da je, na primjer, 9. mart 1991. godine apsolutno nije bio spontano ukupljanje nezadovoljnog naroda, ne znam, komunizmom i tako dalje, već je trebao da bude projekat koji će prvo Srbiju uvesti u sukobe. Jer postoje, da kažem, neke indicije i teorije da je u Srbiji trebalo da se prvo stvori, da se samo i Srbiji stvori građanski rat između, ne znam, građana koji su opredeljeni prema četnicima i onih koji su opredeljeni prema partizanima. Ta, da kažem, višedecenijska, ne mogu reći netrpeljivost, ali ta višedecenijska tenzija koja se pod gvozdenom zavesom socijalističkog, odnosno komunističkog režima, kako ga poneki zovu, a ja sam skloniji da kažem da je to ipak bila država koja je uspela da razvije sve svoje prerogative u punom kapacitetu, ta, da kažem, višedecenijska tenzija je počela negde da se, da nekako kao duh iz boce, da izlazi napolje početkom 90-ih godina. Pa i taj 9. mart koji mnogi slave, mada, Bogu hvala, prestao je da se slavi, ono što moram da primetim da poslednjih godina više nemamo tu euforiju oko tog 9. marta kao ne znam ti nijakakvog datuma, jer taj datum je po meni prvo sramota za našu istoriju, u kome su poginula dva naša sunarodnika, dva naša sugrađana, jedan na strani demonstranata, jedan na strani policije. Zašto? Zbog čega? Zbog toga što neko komandovao juriš sa tamo, ne znam, sa bezbedne udaljenosti i pozivao narod da se suprotstavi tada sa policijom. Čemu to? Zašto? Zašto? Da li je taj koji je komandovao tada juriš doživeo neku svoju lustraciju društvenu? Da li ga iko nekada pozvao na odgovornost? Nije. Imamo neko na telefonskoj vezi, izvinite što vas prekidam, da vidimo šta kažu naši gledalci. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje. Moje poštovanje, ja. Htio bih da postavim pitanje, gospodine advokatu. Ja sam 2004. pritvoren neosnovano.
što se dokazalo kasnije u presudama Prvog osnovnog suda i apelacijalnog suda. I proveo sam 3 meseca i 20 dana, 2004. Preko advokata smo uputili tužbu i Prvi osnovni sud, to je na Novom Beogradu, donao je presudu za 3 meseca i 20 dana, 320.000. Mi smo se žalili apelacijalnom sudu. Od toga je prošlo 7 meseci. Još ništa nije stiglo. Hteo bih da postavim gospodinu advokatu pitanje. Da li postoji, znači, u zakonu ili cifra koja se određuje pritvoreno, znači licu koje je bilo pritvoreno neosnovano na pravdi Boga, bez i, znači i prvi osnovni sud i apelacijni sud, znači nisu našli ni jednu tačku znači krivičnog dela ili tako nešto. Jasno, neosnovani pritvor, nemate potrebe da objašnjavate šta je neosnovani pritvor. Vaša ljudska i građanska prava su povređena na najdrastičniji mogući način i vi imate pravo... Imate pravo na novčanu nadoknadu, kao pre svega moralnu satisfakciju, jer kada vas neko neosnovano stavi u pritvor, vi ste, vaša ljudska i građanska prava su do te mere, ajde pojednostavit ću, ponižena, da prosto ta novčana satisfakcija predstavlja minimum, novčana naknada predstavlja minimum vaše moralne satisfakcije. Naravno da država, da kažem, kada su u pitanju potraživanja u kojima se ona javlja kao dužnik na sve moguće načine, ne mogu da kažem da izigrava, izbegava, ne mogu da kažem da je to tako, ali nije ažurna po tim pitanjima. Ja isti takav problem imam i kada oslobodim nekog pritvorenika ili branjenika, lakše mi je da ga oslobodim nego da naplatim troškove nakon toga, znate. Jer kada se završi postupak, vama sudija kaže, pa vaši troškovi su meni posljednja rupa na svirali, meni je bitno da završim predmet i tako dalje, da odlučim onome što je suština. A vaši troškovi, a to je što je okrivljeni imao troškove, tokom trajanja tog krivičnog postupka mora da angažuje i advokata, mora da dolazi u sud, mora da angažuje eventualno i veštaka kao stručnog savjetnika, to je da kažem u nekom drugom planu. I to jeste ta svest, to je svest koja se mora podići u našem pravosuđu. Mora se podići u našem pravosuđu, ukoliko je neko neosnovano. Ne može država da bude privilegovani poverilac i da bude privilegovani dužnik. To prosto nije u skladu sa nekim, sa civilizacijskim standardima. Znači, ako smo uveli javne izvršitelje, koji do skoro nisu imali obavezu da imaju položen pravosudni ispit, što je za mene skandal, uveli smo ih u svoj pravni sistem, uveli smo javne beležnike u svoj pravni sistem i iz državne kase negde prepustili par desetina miliona eura tim privatnim imaocima javnih ovlašćenja. A opet dolazimo na početak vašeg pitanja kada ste mi rekli da li nekada trpim posledice u odnosu na to što kritikujem pojave. Jeste, kritikujem pojave. Notari su krenuli tamo još negde da se kuvaju 2007. 8. 9. godine. Jedan, da kažem, čak i predstavnik advokature je u jednoj knjizi kao svoje najveće postignuće sebi pripisao i napisao u toj knjizi da je on najviše zaslužan za uvođenje notarijata u Republiku Srbiju. A ta isti čovjek je pozivao advokate Srbije, 7000 advokata, da 4 meseca ne rade, da ne ostvaraju prihod, da štrajkuju. Držeći u permanentnom klinču i držeći u permanentnom konfliktu advokata i državu, samo da bi ponovo došao u poziciju da bude on taj koji je posrednik između advokata i države, da je on taj koji trguje. Pa pošto on ne može da bude taj koji trguje, ima pravnosnažnu iznošu sudsku odluku, ponovo je na jedan volšeban način proizveo svog naslednika koji apsolutno prvo ne ispunjava uslove da bude predsednik, u momentu nema dovoljan broj godina staža, dokandidovan je. Ne znam da li vam znači termin dokandidovanje. Dobro. Da li vam... Ali možete da objasnite ako... Pa termin, znate, ako imate kandidacioni postupak i u tom kanto je rok u kome vi podnosite kandidaturu, verifikaciona komisija ispituje ispunjavate li ili ne ispunjavate uslove za kandidaturu za nosioca, ne znam, određene... Pa ne mogu to nazvati funkcijom, to nije funkcija. Odgovornosti. Da, odgovornosti. I nakon toga ta komisija kaže da možete i vi ulazite u trku. Međutim, pošto u momentu kada ste trebali da se kandidujete niste ispunjavali te uslove, niste ni mogli da se kandidujete, ali ste u momentu, pošto su propali jedni izbori, drugi izbori, da se ne ponavljam, pričao sam o tome, došlo je moment u kome ste, ajde, vi kao te uslove naknadno stekli, pa ste se vi dokandidovali, što je, mislim, ponižavanje pre svega pravnog poretka jedne države, na kraju krajeva takvo ponižavanje advokature kao struke i profesija, ako mi sami u svojoj struci kao časnika, znate, reč časnik je neko ko je najbolji od nas,
Najbolji u svakom smislu. Ne najbogatiji, ne neko ko nosi najbolje odelo i ne znam, tamo ima najbolju kragnu i kako već, nego neko ko je najbolji, pokazao se, dokazao se u struci, ne mora čak on i da bude najstariji. Ok, dolaze neka nova vremena, ali treba da bude neko ko je ipak u ovom momentu predstavlja elitu. Ako ste vi skloni da se izigravanjima, nekim izigravanjima zakona, propisa, pa i direktnim kršenjem, obzirom da ste pristupili na skupštinu koju je sazvao čovek kome je pravosnažna izvršna presuda ne dozvoljava da ne samo da sazove skupštinu i da predsedava istu, već mu ne dozvoljava da preduzme ni jednu službenu radnju, a na kraju krajeva mu zabranjuje da se predstavlja kao predsednik. Taj čovek kome je sve to zabranjeno sazove, sprovede dokandidacioni postupak, u dokandidacionom postupku izabere svojih dvoje pulena, koji su nakon toga, koji su sad, nažalost, kolega Četković je to dobro primetio, nažalost, od strane Ministarstva pravde verifikovani u nekakvu nacionalnu strategiju za sprovođenje reforme pravosuđa. Pri čemu moramo da primetimo da ta prethodna dvojica, Dragoljub Đorđević i kolega Zoran Jevrić, su pravosnažnom i izvršnom presudom poništeni u odnosu na taj svoj položaj. Oni su po položaju izabrani, poništeni su, da kažem, sudskom odlukom kao bilo kakvi predsjednici ili, ne znam, tamo upravni odbor Advokatske komore Srbije, ali su nastavili da sede u tom telu. Nastavili su da sede, znači oni su to očigledno prikrivali i od samih imalaca javnih ovlašćenja. I do čega dolazimo kada izvedemo ovakav zaključak? Da naši predstavnici koji treba da izgaraju u borbi za zakonitost, znači koji ne smeju da se svrstavaju u bilo kakve dnevno političke događaje i sukobe. Spominjao sam već da sam vašem kolegi Femiću, kada sam sedeo upravo na ovoj stolici ovde, kada je pokušao na neki način da me navede da se izjasnimo o tome, o nekim tadašnjim dnevno-političkim događanjima, rekao sam mu da to prosto nije moj zadatak, da nisam pozvan da to činim i da apelujem na našeg predstavnika Beogradske advokature da to ne radi, jer za to nema mandat beogradskih advokata. I predvideo sam šta će se desiti. Taj konflikt koji je nastao između jednog medija i izvršne vlasti, naravno da je prestao i treba da prestane. A šta se desilo sa advokaturom? Čovek koji je sebi dao za pravo da se kao predstavnik advokature svrstava u dnevno-političke događaje, je na kraju krajeva izdao tu advokaturu, otišao u politiku i negde ostavio razočaranim i izneverenim 1000 beogradskih advokata koji su učestvovali na izborima i u svom najvećem broju se odazvali toj izbornoj skupštini. Da više gledalce ne opterećujemo tim našim advokatskim dešavanjima, mislim da su ona poprilično, da kažem, već i zasitila javnost. Ovo što je gledalac postavio kao pitanje, on je žalbu napisao, njegovoj žalbi će odlučiti apelacioni sud, on ukoliko ne bude bio zadovoljan ima pravo da se služi i vanrednim pravnim lekovima, nakon toga može da se služi i ustavnom žalbom, na kraju krajeva može da ide i do samog Strasbura. I to jeste upornost i doslednost. Upornost i doslednost u zaštiti pravnog poretka se uvek isplate. Uvek se isplate. Ono što ja savjetujem svako, kad ne ulazite tek tako u bilo kakvu vrstu postupaka samo da biste isterivali pravdu. Prvo, procenite da li vam odgovara, da li je srazmera, da kažem, nekog rizika ulaska u neki postupak pravne zaštite adekvatna nekom vašem očekivanju, pa tek nakon toga donesite odluku ulazite li. Ali u ovoj situaciji gdje je naš gledalac bio neosnovano pritvoren, on apsolutno ima pravo na adekvatnu materijalnu naknadu kao jednu vrstu satisfakcije, moralne satisfakcije za vreme koje je neosnovano provedeno u pritvoru. Da kažem, tu postoje određene disproporcije, ali ne bih se sad upuštao u iznos koliko po danu, da kažem, Ministarstvo pravde propisuje kao maksimalan iznos. Ali da vam kažem, to su te neke srazmere u kojima se ti iznosi kreću i prosto kako jeste za sve naše građane, tako treba da bude i za ovog našeg gledalca. Koliko smatra da postoji neka nesrazmera, treba da insistira da se ta njegova naknada usrazmeri sa drugim ovim materijalnim naknadama. Gospodine Simić, evo za kraj našeg razgovora ja moram da primetim da uprkos
raznim čudnovatim dešavanjima u advokaturi i nekim nelogičnim istupanjima pojedinaca. Narod, evo i kroz ovu emisiju, kad god ste vi gost, ja moram da kažem da su linije zaista uvek usijane. I to nekako čini mi se da je možda kako političarima, tako i vama koji niste političari, ali pretpostavljam da vam je to najvažnije. Da narod nije izgubio veru u advokate, da se eto ljudi koliko god da imaju problema, ipak javljaju i da potraže neki sad. Ne treba narod da ima veru u advokate. Dobro, nego? Narod mora da ima veru u pravni poredak i u pravni sistem. Mi advokati smo jedan maleckki činilac tog pravnog poredka i pravnog sistema i moramo da insistiramo na mehanizmima pravne države. I to je ono što je naš zadatak. Znači, i kao pojedinci i kao profesija moramo insistirati. Zato je jako važno da advokatura ostane u Ustavu. Znači, da advokat kao profesija ne može notar i javni izvršitelj da bude za naše građane važniji i bitniji od advokata. Pa vama kada sve, da kažem, kada vam bukvalno ono sve lađe potonu, vi šta radite? Obraćate se ako imate nekog advokata, bilo u nekoj svom bližem ili širem okruženju, i krećete u borbu za zaštitu svojih pravnih interesa. Krećete u borbu za ostvarivanje svoje pravne zaštite. Zbog toga, i ono što je također jako važno u našem društvu, u našoj državi, nije ta statistika o broju rešenih predmeta, nerešenih predmeta. Ove godine rešili smo starih predmeta ovoliko. Ključno i osnovno pitanje jeste vraćanje poverenja naših građana u pravni poredak, pravni sistem, pa na kraju krajeva i u naše sudove. To je ključni zadatak i osnovni zadatak svakog i ministra pravde i predsjednika Visokog saveta sudstva. Jeste vraćanje poverenja. Jer ono što jeste neminovno, a to je da naši građani nemaju veliko poverenje, nemaju znači visok stepen poverenja u mehanizme ostvarivanja pravne zaštite. I indirektno, da kažem, i u sudove kao nosioce tih mehanizama pravne zaštite. I zadatak svakog, da kažem, poslanika koji radi u okviru našeg pravosudnog sistema jeste da se vrati poverenje građana u naš pravni poredak, naš pravni sistem, sudove i sve druge imaoce javnih ovlašćenja koji učestvuju u realizaciji pravne zaštite naših građana. Bilo fizičkih, bilo pravnih lica. Tako, gospodine Simiću, niste imenovali kolegu koji se pohvalio da je učestvovao u uvođenju notara u Srbiju. Možete mi kažete bar kako se knjiga zove da je pročitao? A knjiga se zove Advokatske dinastije. Advokatske dinastije. Ambicijozno vrlo. Da, pazite, i mi u advokaturi imamo dinastije, to je ona čuvena serija. Tako da je neko bio vrlo kreativan kada je pisao. Pa svako ko hoće da pročita ima knjiga Advokatske dinastije i tu... Je to komedija neka? Ko je žanr? Pa da vam kažem, mi dok smo... Jel ima primesa komedije? Pa ima. Moram reći da ima. Hvala što ste bili moji gost danas. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledaci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Ja vas srdačno pozdravim i želim vam da prijatno provedete ostatak dana i da sutra naravno u 10 časova budete opet uz nas. Doviđenja.